Evo i bijelo. Ovaj dijel je ošao, ne znam, mislim, stalo ove sve. Hajde, haude! Šta van čovjek dugačak dofatio? Nije on križ, ima nogu Gurni u korner. Šta? E, bravo. Znači, bravo su mi nešto da će ono imaš volje za tim mačima. Jedan jedan, Mirsad Begić. Na nijet joj, nema rašt. Ovo je dobro dobo, a što? Završeno je prvo poluvrijeme 1-1.